I pozdrav ljudi, dobrodošli nazad u Cyplays Channel Titan. Danas ćemo igrati Minecraft, epizoda 2 na Minecraftu. Kao što vidite igram sam preživljavanje. Našao sam neku rupicu sa ironom, ali ja već imam dosta stvari koje sam sakupio. Tako da neće mi biti ništa potrebno pomoći. Ok, šta mi neće trebati je pero, ali bojim se da mi ovdje sve će trebati, tako da ovako ću raditi, ništa će dropati. Ok, idem prvo i neću wolfove da napadam pošto znam šta se desi ako ih pipnem. Ajde, eksperimentišemo šta će se desiti. Ne. Ovi nije mi napao. A, dobar čovjek. Ok, nema veze, idem ja dalje. Oh my god, selo! Ne mogu da verujem. Nemoj sad, nemojte sad, šta je ovo, beži bre. Nemoj da me zapališ, nemoj sada, nemoj sad. Imam sreće, ne mogu da verujem. Oh my god, šta je ovo? Kako selo dole gore, šta je ovo? Kako malo, vidi seljak šta hoćeš, ne morao doći tako puno, ma nema šanse. Ok, nema veze, idemo sada da eksperimentišem. Opa, vidi šta smo našli ovdje, šta su upravo desili? Šta je ovdje, kako staklo? Zanimljivo. Ok, nema veze, idemo. Evo ona kuća sa chestom, to mi se najviše sviđa, nema ništa. Idemo da vidimo šta je u chestu. Nadam se nešto dobro. Nadam se da je nešto dobro. Ajde. Ne mogu da verujem šta smo našli, ali već imamo stvari, ali dobro će nam doći, verujte mi, ovaj iron pogotovo. Ovaj iron pogotovo će mi dobro doći. Čekajte, onda da bacim ovo, grudi će mi najviše trebati. Dobre! Ovo mogu da dropam ili da bacim negdje. Ne znam, perom mi treba da strela, ne znam, strele već imam dovoljno. Dropat ću stikove, ok, mač manje više, tako da ništa mi ovo kolonije dalje neće trebati. Ok, idemo sada da uzmemo, čekajte, imam PV1, da, kako se toga nisam setio. Mogu tu da stavim stvari i sad gledajte ovo. Stavim tu stvari i sad ću da uzmem ovo i tako mi se, ne. Dobre, mislim da će nesati, da će obično biti stvari za 20 sekundi. Opa, seljak je otišao. Malo laga, nema. Opa, to volim da vidim. Šta bre, nije mi se dropalo. Evo ga, malo lago. Ajde, beži. Evo ga. 15 knjiga. Dovoljno. Ne mogu gledam šta je ovo ljubičasto crno, moram ga, ne mogu da gledam. Moram jednostavno, ne volim da vidim, joj. Tako, već može. Ok. Pisticu ćemo uzeti, to nam više dobro će nam doći. I sad ovo selo nam je dobro poslužilo, hvala ti selu, ali i da uzmem Joda. Mislim da je ono za knjige. Jeste. Šta je ovo bre? Skram. Sam pametan. Ok, idemo sad uzmemo. Hvala ti, ali ti mi nećeš biti ni od čega, hvala ti. Zanatski 100 da uzmem, tako je. Što mi uzimaš tu, beži? Samo kažem da ovdje ima sad malo igrača, tako da možete ući još. Ne znam ja. Ima sad malo igrača pa trebate što pre da uđete, pošto verujem da
su već počeli da se reklamira server, pa valjda nećete moći da uđete ili je previše. Ma ajde se skloni više. Ne mogu da... Evo ga. Uzao sam. E sada, hvala ti što si mi dao sve to. Vreme je da se odužim samo. Hvala ti. Dobre, zapali server! Jej! Zapalit ćemo ovo selo. Čekaj, ne mogu da nađem, gde mi je PV1, ajde, ne, PV1. Ajmo, dajemo bode kante, šta je već, nemam, evo ga, zanatski sto. Idemo sada, moramo se osvetiti on selo, što mi sve to dalo, ne mogu to da trpim. Moram se osvetiti. Moram biti Herobrine. Seljaku bilo mi je drago, ali meni nije bilo drago. Hvala moj dragi, jej. Šalim se, evo sad ću malo da ih smirim, samo da ih smirim moram, što su mi dali tako puno. Ne, stavit ću ovdje da bude bolje, beži. Hvala što ste mi dali, seljaci, ovo sve. I ovdje, ako ne bude bilo ništa, znači ne šalim se, stvarno. Nema ništa kažeš. Gde ćeš, pa vidi čovjek, ali me zezno. A, Bog te. Ne. Ha. Češ se smiriti? A ti? Evo tebi isto sad samo da smirimo. I, ne. Bog da bre. Zazno mi seljaci, dosta mi ih je, ne, Zapka. Ne, ups, izvinjam se. Šalim se, idem ja malo dole. Nažalost, ovaj život je bio lep. Ali bit će lepše ako ovo budem radio. Ne, što to radim, Bože me sačuvaj. Ne. Ne mogu da verujem. Zašto se to desilo? Zašto sam tu ovdje skakao? Sve zbog ovih seljaka. Ok, dosta mi je. Moram naći to ponovo selo u sljedećoj epizodi, ljudi. Sub, like, šarujte i da bacite koji komentar. Ako vam se svidio klip, u sljedećem klipu tražimo selo i ako mi nestane u stvari, znaš šta se dešava. Ok, ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Poz!